Ugye nem tud. Milka, ne se kjele se ništa, to je samo razgovor, spuštanje lopte. Zbog svih svađa koje su se izdešavale, zbog svega što je bilo. To je samo spuštanje lopte za sve svađe koje su bile i to. Ja ću prihvatiti. A? Kako je? Da se malo zaljubila u mene. Jel to? Ne znam ja. To ja vidim. Mala nije normalna uopće. Jeboti đavo majku. Ja sam najozbiljniji da ja to vidim. Jeboti đavo majku. Ja se ne zajebam, dvoje ljudi kojima si se povjerila su mi to rekli. Ma da, ajde, reći koji su. Ja sam bio, brate, prisutan. Pa da vidim kad sam im rekla, pa da vidim da li će znati kad sam im rekla i da li sam im rekla. Šta je tebi? Nije ništa. Što si se uznemirila, brate, šta ti je? Šta ti je rekla? Što si se uznemirila? Nije to rekla. Ti mi je zajebala. Ja sam rekla da nisi to rekla. Ali nemoj da pričaš takve stvari, jer nisu tako. Evo, ja se izvinjavam, ja sam rekla da nisi ti to rekla. Ajmo, brate. Rekla da ti ne mogu da budeš. Ljudka, moja. Ajde, Milka, kako su? Nervozno sam. Milka počela ovdje jaja udarat, nije dobro. Promiješat luk treba, Milka. Tako ne, daj meni. Da te naučim. Kako ovo kuhača? Milkica, ne srdi se, molim te. Bez srdbe, Milka. Lavo ću da ti pomoći. Milka, odiš iz tušira. Prijatno. O. Što ti radi, moram spuštati lopte? Šta, posle toga, posle spuštanja lopte, muvanje, smeškanje i jebanje, jel to? Ne. Jel to pitan? Pitan. Ne.